Poštujemo dobru saradnju sa nastavnicima, srpskog pre svega sa nastavnicom Borkom. Kad su treći put dolaze, ovako mi se lepo pridružimo sa decom osnovne škole Sveti Sava. I način na koji ja radim sa decom u individualnom okviru petničke radionice, pokušavam da se radim sa drugarima ovde iz Pirota i pokažem šta ja znam, šta smo mi uradili. Lepo se družimo, lepo se pokušavamo da razgovaramo kroz pesmi, kroz stih i kroz priču. Veoma mi je drago što mi se deci, dosta deci u moje pesme, na taj način sam postala poznata među hrvatskom decom kao pisac koji se je to piskaralo, koje su pesme recituju i